je vrlo interesantna olimpijada, s obzirom na to da ne traži čisto gramatičku proveru znanja jezika, pošto takvih takmičenja što se tiče stranih jezika ima napredak, gde se traži samo gramatika. Ovo je maltene književnost, zapravo ovo je kategorija književnosti u okviru koje imamo tri nominacije. Imamo pisanje referata ili sastava, imamo recitovanje i imamo scenski nastup, scenski prikaz, scensku obradu. Ali taj scenski nastup morate vi da zamislite kao celinu koja ima priču. Scenski nastup nije samo ređenje nekih tačaka, recitovanje pesma, onako nezavisno, nego i ono što je govorni deo, ono što se priča, tekstualni deo, gluma, pesma, sve to je priča koja ima smisla od početka do kraja za okružena celina na zadatu temu. Tema je bila, tako jeste rekli, veliki otačbinski rat koji je Rusima jako važan i 75-godišnjica pobjede nad fašizmom. Svake godine oni zadaju temu i vi ne možete van teme ništa drugo da pošaljete niti da spremate. Pre dve godine, kada smo isto osvojili prvo mesto, bila je tema priroda. Priroda malo šira tema, gde vi možete da smislite priču malo onako kako vi hoćete. A ova tema je bila zahtevna u svakom pogledu. Naći pesme koje će propratiti tu priču, tekst osvežiti ceo taj scenski nastup, a da to nije Kaćuša i da nije Kaljinka, koje sve svi poznaju, svi znaju te pesme, i naći tekst, naći tekstove, malo preturati po onome što ste radili na fakultetu, jer s obzirom na to da u školi bavit će se ovim poslom i predati jezik mnogo više nego književnost, naročito početni nivo kakav je u našoj školi, nema tu mnogo mesta književnosti, zato su ovakve stvari prilika da se i učenici kroz pripremanje ovakvih tačaka dodatno obrazuju, da saznaju nešto vezano za rusku književnost, kulturu, istoriju, umetnost, što god. Bilo je jako teško naći uniforme. Jako teško naći uniforme, muške uniforme, te stare, koje su i za Ruse verovatno iste bile onda, sa ovim titovkama, to sam jedva našla. Deca su se potrudila, devojčice su se potrudile, pričali smo, to je na kraju bilo. Jer pripremanje ovakve jedne tačke zahteva, ne možete vi učenicima odjedanput da sručite sve što vam je ideja. Treba da se osjeti, je li tako? Krene prvo tekst, malo uvod, malo vežbanje izgovora, pa malo gluma, pa na kraju ovo sa kostimima, da one shvate o kom periodu se radi, o čemu se radi, kako treba da se obuku i kakvi kostimi treba da budu. Dakle, o svakom detalju se vodi maksimalno računa i to je naravno urodilo plodom. I to je lepo, izazovno, vrlo lepo, zato što učenici to sami žele. Imam učenike koji to voli, baš mi je drago. I uspeli su, jako je važno reći da je njima ruski jezik drugi strani. Oni počinju da ga uče od prvog razreda gimnazije, a toliko ga usavrše za ovo takmičenje je jako važan, savršen izgovor. To bude baš onako pravo. Ruski. Koliko učenika je učestvovalo u scenskom prikazu? U ovom scenskom prikazu imala sam dva učenika koji sviraju gitare i pričaju, ne samo sviraju, oni su i pričali, i dva para, znači devojčica i dečak, puta dva, znači četiri učenika koji glume, tu pričaju, pevaju, igraju, i devojčica koja inače ide u baletsku školu, tako da mi je lakše bilo s njom da onaj sprovede u delo moje misli što se tiče zamisli, što se tiče koreografije. Ona je naravno i glumila, i pevala, i igrala, recitovala. Ona je inače se sprema da upiše ruski.